Bol i pa prije svega veliko poštovanje prema njima u obranu. Ne bi bilo nisu veliko igra. Za mene Vukovar predstavlja jedan simbol i celu Hrvatsku želodnjak koji se smatra jednim od najstrašnijih hinlobani. Sama bitka koji se desila. Ljudi izgubili. Nedelje u Velku Silgu, mnogi branjari slobodu. Smatram da je paljenje revolucije jedan od načina toga ću ja zapaliti jer... Što bi za mene trebao značiti mali gradić tome i ne mogu stvoriti neku emociju prema tome. Tako da volio bih da... Simbol. Ne bi bilo nas.